Dobrodošli u našu osnovnu školu, u osnovnu školu Vuk Karadžić. Ove godine obeležavamo 92 godine postojanja. To je vreme koje školi omogućava da se pohvali svojim postignućima, uspesima, uspesima učenika, nastavnika i svojom lepotom. Ni ove godine nismo u mogućnosti da dan škole obeležimo onako kako mi to želimo. Ali kreativni tim ove godine je malo drugačije obeležio dan škole. Kreativni učenici i nastavnici bili su vredni i zato vas pozivamo da pogledate film Novo doba nosi nove izazove. Uživajte! Moja deco, zbog ovoga se rađalo, živelo i umiralo. Ovo su naše plodne njive, guste šume i hleb koji jedemo. Naš život i naš ponos. Jeste, tata, tome si nas učio. Sedi, odmori. Jesam vas učio, a da li sam vas naučio? Radilo su moje vreme. Mnogo se radilo. Ali se i družilo, pa kad je mova, pa celo selo dođe, pa momci kao jablanovi prekriju polje i snagom se dokazuju. A devojke kao najlepši slavuji, zapevaju bodreći svoje dragane. Jes, a u čemu ćero? U sedenju. Tata, pa ti si me poslao da izučem škole. Hteo si da ti sin bude učen. Evo sada sam učen i radim. Radiš, ali u sobi. Ne vidiš ti sunce. Ni potok ti ne čuješ. Zaboravio si kako njiva izgleda. Rđave taj tvoj rad i ta tvoja škola. Tata, agronomija se upravo bavi obradom zemlje. Jes, no. A čime je obrađuješ? Olovkom? Obrađuju je mašine, tata. Ja im pišem kako. Hajde, čero, ti si učena. Gde reci mu da za zemlju treba muka, treba ruka, treba rad, znoj, a ne agronomija. Tata, tvoj sin voli zemlju. Zato i završi agronom. Zato su nam njive plodne i rodne. Zato i živimo na zemlji tvojih dedova. Zato i tvoji unuci rastu s tebe. Moja snaga raste. Moj ponos i moja dika. Gde nuko dođe? Reci ti meni šta ti učiš. Hoćeš li ko tvoja mater da učiš nejač ili ko tvoj ćaća da gromiš njive? Ja ću deko da čuvam naše njive isto, da im se nešto ružno ne. Eto, žensko čeljade da nosi pušku. Ako, i tvoja baka je bila takva. Vukovi su se nje plašili sa vilom. Džamba se žena. Ja ću deko umam da čuvam. Ja sam na fakultetu za ekologiju i zaštitu životne sredine. U pravu si moja snago. Um caruje, a snaga klade valja. A ti nisi za klade. Dobro je da je tvoj um tvoja snaga. A reci ti meni, čuvaš li ti ono naše žgepče? Čuvam ga, deda. A čuva se i sam. On je sada đak.
ima i najboljeg druga. Čuvaj ga, čuvaj. On je sada naša budućnost. Novo doba nosi nove izazove. Novo doba nama stiže i izazove nove niže. Pametnih uređaja sad je mnogo, deca ih vole, a mame ih kriju strogo. Sve je novo, sve se menja i donosi mnogo uzbuđenja. Moderno je sada sve, digitalno završavamo poslove. Nisam srećna što je tako, više volim da se igra svako. Ali protiv novog doba ne mogu, naviknut ću se šta drugo mogu. Učite li junaci? Učimo, deda. Šta će od vas biti? Čija li ste sreća? Ja ću biti veterinar. Bravo, dete moje. Da smo i mi stoci korisni, a ne samo ona nama. A ti, diko moja? Deko, ja želim da radim na računaru, da budem programer. Heh, ono klopotalo samo krade vreme. Ceo dan provodite ispred njega. Sve vam se začaralo. Više pričajte sa njim nego među sobom. Deko, ti pomoću računara možeš da sagradiš kuće i zgrade. Jesno. Moje tehnologije mogu pomoći u lečenju ljudi i životinja. E ne, šta mi reći? Računar nam može pomoći da se pripremimo za nevreme koje će doći, za sušu ili oluju. Čuš, čuš, to mogu i moje kosti. Deko, ja želim da stvaram programe na računaru koji će pomoći ljudima, životinjama i biljkama, koji će očistiti planetu, odvesti nas u svemir, na neku novu planetu, možda čak i upoznati nas sa nekim novim bićima u kosmosu. Programiranje pruža toliko mogućnosti. Je li, diko moja, a reci ti meni, kad ti to ideš u tu tvoju školu, da krenem i ja i vidim to. Kuću, ja da naučim to tvoje gradiranje na sokoćalu. Hajde, deda. Mi ćemo te naučiti da programiraš. Nije programiranje, nego gradiranje.